Da li je postojeći način subvencionisanja poljoprivredne proizvodnje u Srbiji dobar i da li ona omogućava razvoj poljoprivrede u našoj zemlji ili postoje i neki bolji modeli, pokušali smo da saznamo od našeg sagovornika, bivšeg ministra poljoprivrede Gorana Živkova. Ja bih bio potpuno slobodan da kažem da mi danas imamo jedan od najneefikasnijih načina subvencionisanja, koji ne može uopšte da ispuni ni jedan cilj koji je zacrtan nekom strategijom ili nekom ono što mi želimo da bude poljoprivreda. Zašto? Zato što on prvenstveno daje pare bilo po hektaru ili po grlu, koje se pokazalo kao jedan od najneefikasnijih načina. Taj izgovor da to radi Evropska unija je prvo potpuno, da kažem, glup u smislu da oni to ne rade zato što je to dobro, nego opet rade da bi zamenili neke mere kad su to uveli još davnih pre 30 godina. Znači, oni čak i danas imate situaciju gde skoro 50% budžeta ide za investicije, a verujte, jedan evropski poljoprivrednik je mnogo više opremljen sa tehnikom i skladišnim kapacitetima i preradnim kapacitetima nego što to je jedan poljoprivrednik u Srbiji. Znači, praktično, ako oni već pola budžeta daju za investicije, a kod nas je to bukvalno 1 ili 2%, onda ja zaista ne razumem kakva je svrha ovih politika. Takođe, Evropska unija od ovog novog budžeta 2014-2020 je ponovo uvela proizvodno vezane subvencije, pa tako oni daju i za šećernu repu, i za soju, u zavisnosti od zemlje. A kod nas, mi se jednostavno slepo držimo tih nekih plaćanja po grlu i sada u poslednje vreme imamo ta silna plaćanja za stočarstvo koje je sve samo nije efikasno. Znači, zašto? Zato što s jedne strane vi ako dajete i zemlju po prioritetu stočarima i dajete subvencije za stočare u jednom potpuno zatvorenom sistemu koji je kao što je naš, gde mi ne možemo da izvozimo meso, dešava se upravo to što se dešava, znači da vi ne možete izvezete, pa sami dobijete sve nižu i nižu cenu. Znači, što više vi para stavljate, što više ljudi gaje neku stoku, to imaju manje profite ili cena niža. Znači, potrebno je otvoriti sistem da bi te neke subvencije proizvodno vezane ili po grlu imale nekog smisla. E sad ovako, najveći deo budžeta, preko 90%, odlazi na subvencije po jednom hektaru, bez obzira kakva je biljna proizvodnja u pitanju, a još manje kakvi se rezultati postižu na toj parceli. Pretpostavljam da to nije stimulativan način i ne možemo očekivati neke boljitke u poljoprivrednoj proizvodnji ako se ovako i nastavi. Pa, naravno da ne možemo. Znate, suštinski, u agrarnoj politici imate dve mogućnosti da dajete neke subvencije. Kao što u Evropskoj uniji imate pilar 1 ili pilar 2, znači direktna plaćanja po grlu ili po proizvodu ili po hektaru, i drugo je znači investiciona podrška. Znači, ja zaista ne mogu da razumem da mi ne dajemo investicionu podršku kada je nama toliko neophodne su investicije. Znači, poljoprivrednici su danas nalaze u jednom fazi pripreme za tu konkurenciju sa poljoprivrednicima Evropske unije, njima su najneophodnije investicije. Naravno, te investicije, vi možete kažete, doći će tako što date nekom 100 eura po hektaru, znači, ali vi ne možete niko da garantuje da će on zaista tih 100 eura da potroši na to što jeste investicija. Zato i Evropska unija i zato sve pametne zemlje gledaju kako da se poveća konkurentnost, a konkurentnost se može povećati samo investicijama, u znanje ili opremu. Da li je možda ovakav način subvencionisanja i najpogodniji partijama koji su na vlasti, jer na neki način održavaju neku vrstu ravnoteže i nema tu nekog talasanja i u tom nekom smislu možda je to pre svega interes samih partija na vlasti mnogo veći nego poljoprivrednika? Znate kako, svaka mera agrarne politike ima svoj ekonomski, socijalni i politički efekat. Znači, politički efekat je najbolje to kada date svima pomalo, i onda ima puno glasača, svima, praktično oni, i zato je to plaćanje po hektaru, ima dobar politički efekt. Ali to ima zaista minoran ili nikakav ekonomski, a pogotovo ne socijalni efekt. Znači, zašto? Zašto ne socijalni? Zato što opet najviše para dobiju oni koji imaju najviše zemlje, ekonomski nema, zato što to, znate, to da nekome date, vi hoćete da osigurate da gazdinstvo napreduje. Znači, time što vi nekome date pare, na kraju, setve, na kraju, posle žetve, to je gazdinstvo ne napreduje, nego najveći deo tih para praktično onda ode da kupovinu nečega što je neproduktivno. Znači, vi treba da osigurate da se kupuje produktivna
da imate produktivne investicije pre početka same proizvodnje.